Darovi su ispred vas, dobrodošli i sa radošću uvek vas dočekujemo kada možemo da predstavimo ljude značajne za našu kulturnu sredinu, scenu, angažovani borci, kako bismo rekli, jer znate i sami, bez obzira što sada sve počinje da se otvara, jedna institucija se istakla sa svojom prvom izložbom, negde oko 22. 23. To će mi ispraviti i naša gošća. Istorijski muzej Srbije je otvorio svoja vrata, spreman, lep i sređen sa novom izložbom Kraljevi i srpske svetinje. O tome će naravno gošća, doktorka, kako smo rekli doktor, direktor Istorijskog muzeja Srbije, gospođa Dušica Bojić. Zahvaljujem na pozivu. Evo, ja sam ovde prvi put kod vas i jako sam srećna. Lep vam je studio, a lepe su teme o kojima želite da razgovarate. I eto, lep nas je povod stvarno spojio. Moram priznati, ja sam imala tu jedno blago uzbuđenje, jer mi je bilo drago da mi među prvima takođe imamo tu priču sa vama o svim različitim temama, jer vi nećete biti samo u službi, dakle, ove izložbe, nego kako je vama izgledalo prvo priprema za taj 22. ili 3. april kad ste shvatili da ćete moći ponovo da radite? Pa prvo, ova izložba trebala da se otvori još u decembru prošle godine, pa smo imali silnih problema oko eksponata koje je trebalo doneti u muzej, oko osiguranja, oko svega. I onda je izložba trebala da se otvori u 13. marta. Sve je bilo pripremljeno, organizovan koktel, ministar spreman da otvori izložbu, autorka izložbe je potpuno spremna za sve to, njeni saradnici takođe. I dogodilo se da su nam javili da trebamo da budemo društveno odgovorni. Društveno odgovorni, u tom momentu su se zatvorile sve ustanove kulture, zatvorilo se Narodno pozorište, a mi bi tog 13. trebali da otvorimo izložbu. To je bilo onako prosto ujutru, kad smo došli na posao, u razgovoru sa predstavnicima iz Ministarstva kulture, smo ipak dogovorili da napravimo to naše interno otvaranje. Mi smo čekali taj 13. mart, i nismo obeležili svoj rođendan 20. februara. I onda smo iskoristili tu priliku sa par kolega koji su bili izvan naše kuće da napravimo jedno malo druženje sa našim svim kolegama iz Istorijskog muzeja Srbije. Došli su nam predstavnici ministarstva, mi smo ih proveli kroz izložbu, ali je to zaista posle toliko godina rada na izložbi, skoro 5 punih godina rada, autorke Vanje Vuksan, Marka Vuksana i Vesne Poplazić, koji su joj pomagali svesrdno, naših kolega Nemanje Mitrovića i Ane Ćuk, dizajnerskog tima, lekture, prevodilaštva i svega onoga što je učestvovalo u čitavoj toj priči, onda brojnih ustanova kulture, to jest muzeja, koji su pozajmili predmete za ovu izložbu. Da krenemo, na primjer, od Novog Pazara, Niša, Leskovca, Aranđelovca, Smedereva, Bora. Znači, svi su oni učestvovali sa svojim materijalom. Jer znate, ovde mi ne predstavljamo, kao što je u Akademiji nauka bila predstavljena Dečanska riznica. Pa vi možete u Dečanskoj riznici da vidite svo blago koje je čuvano u Dečanima sa zlatom i svim ostalim. Pa je sad neposredno bila Studenička riznica. Dugo je trajala i dan danas možete vidjeti delove riznice i Studenice. Pa tu također vidite svo bogatstvo Studeničke riznice. Naši arheolozi su radili ovu izložbu i ona je potpuno drugačija od, na primjer, istorijske izložbe, što je možda jako dobro. Oni pričaju priču kroz predmete. Da, to ćemo negde pred krajem emisije, naravno, i dotaći tu veliku temu ove izložbe koju će Beograđani moći i ostali posetioci sve do novembra. Ona će trajati. Pa nije tako, zato što ti pozajmljeni, do 20. novembra će izložba trajati, ali pozajmljeni predmeti iz Patrijaršije, iz Muzeja Patrijaršijskog, iz Arhiva i Biblioteke, oni su dogovoreni da budu kod nas do 12. juna. Takođe i zakonici, starostavne knjige i sve ono što smo pozajmili iz Arhiva Srbije,
kao što je Dečanska hrisovulja i ostali zakonici iz Narodne biblioteke, oni moraju da se vrate 12. juna jer nam ističe osiguranje. Pa dobro je da smo to pomenuli, zato što je to informacija da 12. juna nije loše da ljudi znaju. Tačno. Da ne čekaju taj juni, juli, avgust, misleći da je do novembra. Znači, ti najznačajniji eksponati zajedno sa kivotom Stefana Dečanskog će biti do 12. juna u našem muzeju. Posle toga koleginice će naravno taj deo izložbe urediti onako kako su one dalje osmislile da izložba traje, ali zato svi ostali eksponati koje imamo, koje smo doneli iz čitave Srbije, da bi se predstavio taj srpski srednji vek i dinastija Nemanjića, to će zaista ostati do 20. novembra. Ono što je jako lepo da u ovom susretu smo zato i sa vama otvorili priču o Istorijskom muzeju i ugostit ćemo naravno i autore izložbe i očekujemo razgovori sa gospođom Vanjom Vuksan. Međutim, evo sada dok gledamo upravo kadrove od pređašnjih vaših izložbi, meni je jako važno, u stvari vi niste mogli sada da obeležite taj 18. maj, koji je bio dan muzeja. Pa nije evo, dan muzeja, svetski dan muzeja. Svetski dan muzeja, da. Da. Za 18. maj i IKOM, Svetska muzejska organizacija i Muzejsko društvo Srbije obično dodeljuju nagrade. Muzejsko društvo Srbije dodeljuje Valtrovićevu nagradu. Tako da ove godine nismo imali prilike ni da se sastane komisija, ni da razmatra sve programe koji su došli u Muzejsko društvo Srbije, niti da se dodele nagrade. To je ostavljeno negde za septembar mesec ili za neko drugo vreme. Međutim, jako je dobro što smo svi bili u toj nekoj online komunikaciji preko Skype-a, preko Vibera, preko svega. Non-stop smo se svi dogovarali. Istorijski muzej je radio u određenom formatu. Nije mogao da se zaustavi rad administracije. Jednostavno to teče. Ljudi su morali da primaju plate, da dobijaju ugovore o godišnjim odmorima, o produžetku radnog staža. Tako da je ovaj osnovni deo, a to je galerija, zaista bila zatvorena, ali zato mi administrativci smo nastavili da radimo svoj posao. Evo upravo voljela sam i da pomenemo sve te divne ljude koji rade sa vama. Vi potičete kao jedan vrlo sposoban menadžer ispred kuće sada kao direktor i pričamo i o vašoj obrazovanju i sve. Međutim, vi ste potekli iz muzeja. To je jako važno. Da, vi osjećate muzej u svim aspektima. Naravno, ja nisam politički postavljena figura u Istorijski muzej Srbije. Nije, strašno, nije to apsolutno strašno. Ponekada se ljudi tu vrlo lepo snađu, ali ja sam baš koleginica iz muzeja i posle 18 godina rada u muzeju ja zaista postajem direktor ove ustanove. Nije mi ni palo na pamet da ću biti direktor Istorijskog muzeja Srbije. Nekako je moja želja da budem direktor pedagoškog muzeja, jednog malog muzeja, ali igra slučaja je htela da ja zaista dobijem prvo VD zvanje u našem muzeju, da posle toga budem izabrana za direktora u redovnom radnom odnosu i evo sada da konkurišem za drugi mandat. Bila sam jedini kandidat za drugi mandat i dobila sam drugi mandat. Nadam se na zadovoljstvo kolega i zaposlenih, jer mislim da im dajem široke mogućnosti. Da, vidite kako ja sam imala priliku i da upoznam i neke od vaših kolega i pomenut ćemo i ušte i položaje i sve. Međutim, ja bih voljela isto da napomenemo, evo, gledajući i ove fotografije o različitim izložbama, vi ste se trudili stvarno da u proteklom vremenu, da to bude, kako bismo rekli, da moderno vođenje priče, ne samo za mlade, nego i za ostale gledaoce ili posetioce. Jeste. Ja sam pre završene istorije završila dizajn ambalaže u Krupanskoj 3 i stekla neko vrlo solidno umetničko obrazovanje. Posle toga je došla istorija kao druga ljubav i meni je jako interesantno bilo da muzeji više ne budu ustanove koje vrlo liče na one muzeje koje su se otvarali krajem 19. veka, jer su nam i postavke takve. U muzeje je trebalo doneti neke inovacije.
I imala sam sreću da po mom dolasku u muzej upoznam jedan jako dobar tim Marka Savića i Marka Todorovića, koji su počeli da se bave inovacijama, a te inovacije smo primenili u muzeologiji. Znači, u muzej smo uveli QR kodove, AR kodove, VR kodove, VR naočare, HoloLens. Znači, sve neke moderne elemente koji su se mogli naći i na mnogim svetskim izložbama. Pošto Istorijski muzej Srbije nema svoju zgradu identiteta, nažalost, od svog osnivanja od 1963. godine do danas, mi smo podstanari i u ovoj zgradi smo bukvalno podstanari, jer vi znate da u Agrobanci Milana Stojadinovića, to je zgrada u kojoj je Istorijski muzej Srbije, ima šest ustanova i jedno ministarstvo, to je naše ministarstvo. Mi smo u prizemlju i u podrumskom delu. Zgrada je, koliko spolja izgleda lepo i impresivno, ona je unutra, da kažem, skoro skroz devastirana. Mi imamo dve priređene sale, levu i desnu, koje liče na fin muzejski ili galerijski prostor. Imamo potpuno devastirani deo, što se možda može videti na muzejskim postavkama, u koji smo prosto upali, očistili ga, 30 kamiona đubreta izneli da bi ga napravili i da bi ga priveli takvoj mogućnosti da u njemu može scenografski da se uredi prostor u kome mogu da se prikazuju određene izložbe. Ja sam jedno podpitanje, zato što ćemo to kasnije u prilogu o izložbi samo i videti, pa kasnije ćemo isto komentarisati jednu divnu temu o završetku Velikog rata i o tome ćemo isto imati prilog. Međutim, zanimljivo je da li ste vi to priredili da u polukrugu, je li tako, kada se uđe na jedna vrata, i izađe se na druga. E sad, oni levrinti. Pa to je taj devastirani deo. To znači nije namerno tako, nego jednostavno vi se snalazite kako možete. Mi smo se snalazili kako... Devastirani su, na primer, putevi ventilacije. Oni su potpuno urušeni, a oni su sjedinjeni sa zidovima. Vi ne vidite u tom delu nigde zidove, nego vidite samo gipsane ploče koje su lepo uređene. I to je tako sređena scenografija da vi ne obraćate pažnju da nad vas stoje polomljene lanterne, pali plafoni. Pa kako ćemo, gospođo Bojić, imali svetla negde u toj priči koja... Ja namerno zato i svima preporučujem da odu u muzej i da sami taj labirint osete, nego da mi sada u stvari svaki taj detalj, jel tako, ilustrujemo. Međutim, imali nade za muzej? Pa ima nade ako država želi da ima Istorijski muzej Srbije, onda ima nade za muzej. Znači, to je osnovno. To je osnovno. To je osnovno. Znači, upravo pričamo da li država ovaj želi. Mi u ovom filmu gospodina Bambića, je li tako, jedan kratki, mali dokumentarni film koji ste nam vi dali da možemo koristimo, gledamo kako ste priredili, koliko je tu snage i vaše veštine bilo da se... Veoma ste ponosni na ovu izložbu. Jeste. Pa jel možemo malo... Ovo je autorski projekat moj i kolege Nebojše Damjanovića. Nas dvoje smo i bukvalno sedeli 6 meseci, nismo ustali iz dana u dan pišući tekstove, određujući celine, teme, radeći takođe sa timom Saše Ivanovića, scenografskim timom Saše Ivanovića i sa Markom Todorovićem i Markom Savićem na svim tim elementima koje možete videti i na ovom kratkom filmu koji govori o toj izložbi. Potrudili smo se da u tom devastiranom i tom prostoru koji imamo, ima negde oko 1500 kvadrata u prizemlju na trgu Nikole Pašića, dočaramo jednu izložbu koja će da nam približi Prvi svetski rat. Sa more, evo ovo je HoloLens, na primjer, što gledate. Da. Nikola, naš kolega, ima tu kacigu na glavi putem koje prati borbe na zapadnom frontu. Ovde sada vidite, na primjer, kancelariju Vrhovnog štaba. Iza kancelarije Vrhovnog štaba vidite ambulantu. U ambulanti vidite brojne predmete koje smo
mi kupili... Sami nabavili, jel sami, tako da? Naravno, koje smo mi kupili za muzej da bismo dočarali u stvari kako izgledala ta jedna ambulanta u rovu. Onda videli ste medalje i odlikovanja i epolete. To su saradnici koji rade na mom projektu Genealogija starih srpskih porodica. Porodice koje su ustupile muzeju, meni i Nebojši, odlikovanja svojih predaka da se vidi. To su učesnici rata, da, general Ljubomir Marić, general Dušan Simović, general Đukanović i svi ostali koji se nalaze tu, i mi smo to sve spojili da prikažemo u ostalom kako su ti ljudi bili odlikovani, koliki značaj su imali u Prvom svetskom ratu. Da, vi ste mi sami rekli da ima tu i stvarno nekih vrlo retkih dokumentarnih materijala. Svi dokumentarni materijali koji su prikazani na izložbi Kraj velikog rata su dokumentarni, i ja se ovim putem zahvaljujem Kinoteci. Ovo je naša trijumfalna kapija na kojoj vi možete da vidite upravo naše vojnike kako prolaze. Ovo je kafe u Parizu 17. godine kad su se sastali svi članovi Antante, a kroz trijumfalnu kapiju ste inače i izlazili sa izložbe. Jako smo ponosni na ovu izložbu. Međutim, pored ove izložbe bila je jedna isto odlična izložba o Mihajlu Pupinu, koja je bila isto jako posećena, pa izložba o Olji Ivanjicki, gde smo mi predstavili sve ono što kao muzej čuvamo njenu zaostavštinu, ali to, kao što smo nas dve razgovarali, sudski još uvek nije rešeno. Pa smo imali izložbu o kraljici Nataliji, pa smo imali izložbu o našoj knjeginji Jelisaveti Karađorđević. Sveti Sava. Svetog Savu, smrt Karađorđa Petrovića, Đorđa Stanojevića, čoveka koji je osvetlio Srbiju. I sada kada sve to kažete, i onda kažete da li će državi biti to značajno ili ne, pa sigurna sam vi imate kontakta, ljudi dolaze na tim, kako bih rekla, zvaničnim svečanim otvaranjima. Ima li reči utehe za vas pa da neko kaže pobrinut ćemo se, razmislit ćemo? Da li je moguće da daleko taj dijalog... Pa dobro, o tome ja ne mogu da govorim tako otvoreno. Ja sam direktor koji je dobio domaći zadatak da vodi ovu ustanovu. I ja se trudim da je vodim na najbolji mogući način, a nije na meni da kažem državi šta treba da uradi ili ne. Na meni je da se trudim da pišem inicijative, da molim, pravim zahteve, a sada na svima ostaje. I na nama je da pravimo razgovor s vama i sa zadovoljstvom. Naravno, ne zamerite na nekoj vrsti zajedničkog dijaloga oko toga, zato što nam je ogromna želja da nastavite taj rad u boljim uslovima. I upravo zbog materijala koji imate. Ovi prikazi i naše putovanje zajedničko kroz ovih možda 4 godine, 5-6 godina dok ste sve vreme aktivni u tome. Vi ste inače vrlo aktivni u pisanju monografija. Imate izdavaštvo jedno samo u muzeju koje je isto značajno. Da, prosto ja se pored struke bavim i naukom. Do sada sam objavila 15 monografija samostalnih i brojne naučne radove. A kako sam vam i rekla, ja sam se potrudila da za ovih 6 godina omogućim i sebi, a i kolegama koji su imali želju i volju da rade, da napravimo male projekte vezane za istoriju umetnosti, vezane za etnologiju, za arheologiju, za istoriju. Svi oni koji su želeli da se time bave u Istorijskom muzeju mogu da se bave. Ja lično vodim, već sam ga pomenula, projekat Genealogija starih srpskih porodica. Radim sa srpskim porodicama, bavim se njima. Evo, poslednja knjiga je Jelisaveta Karađorđević, Preci i potomci, a sledeća knjiga će biti Životi Srba u Prvom svetskom ratu, Srba civila, koji su ostavili svoju dnevničku i memoarsku građu. To radimo sa Institutom za savremenu istoriju i tu mi pomaže kolega i zajedno sa mnom radim, doktor Ratomir Milikić. Da, puno je tema, kratak je razgovor. Evo, imamo još jedno 10 minuta da, naravno, kao uvod opet za aktuelnu izložbu o kojoj ćemo pričati mnogo više,
malo pred kraj, da bismo to povezali sa autorima kasnije od iduće nedelje. Međutim, kako vi gledate uopšte koliko je danas značajna istorija? Uopšte, taj položaj muzeja u svetu se potpuno promenio. Vi imate noć muzeja, imate... Nekako muzej postaje jako jedna živa institucija, nije toliko odvojena. Pa, naš muzej, od kad smo dobili ovaj prostor, jer mi ovaj prostor imamo od neke 2006. to je 2007. godine, mi do tada nismo ni imali gde da pravimo izložbe. Uglavnom je to bilo u Narodnom muzeju i u Akademiji nauka, tamo gde smo mogli da iznajmimo prostor. Od kad smo dobili ovaj prostor i polako počeli da ga osvajamo, salu po salu, kako smo već govorili, mi smo i dobili mogućnost da se živo razvija aktivnost naših kustosa na istraživačkom prvo radu, a potom na prikupljanju brojnih predmeta putem poklona i otkupa. Znači, i vi sa tim novim akvizicijama dobijate i jedno veće bogatstvo i dobijate mogućnost za dalji nesmetani rad muzeja. E sada, pošto nam je situacija ovakva, napravili smo ovu divnu izložbu Kraljevi i svetitelji srpski, da bi se malo drugačije posvetili muzejskom radu. Za sledeću godinu je planirana, to jest meni je u planu, da napravimo jednu izložbu o srpskim vladarima i da je ostavimo kao trajniju izložbu u muzeju. Da više ne radimo tematske izložbe, jer tematske izložbe budu jako skupe i te tematske izložbe nam posle ne znače mnogo, zato što moramo da ih deponujemo, da ih ostavimo. Mi smo napravili... To je veliki posao. Za svaku izložbu se pravi određeni mobilijar, određena zidna štampa, legende. I to bude skupo. Jako skupo. Mi smo za ovih 6 godina, koliko sam ja na čelu muzeja, imali 57 izložbi. Od toga 17 izložbi u inostranstvu, a ostale ovde u zemlji. Objavili smo 40 monografija. Znači, nisam samo ja pisala monografije sa moje teme, nego i sve kolege koje su radile svoje izložbe pisali su ili posebne monografije ili su izložbe bile propraćene katalozima. To možete videti na našem infopultu, koliko je u stvari bogat taj naš izdavački rad. Ali jako je značajno da uradimo tu jednu stalniju postavku na kojoj ćemo moći da prikažemo sve vladare i baštinu koju mi čuvamo. Ne zaboravite da je kod nas kruna, žezlo, plašt kralja Petra I, da je kod nas taj najznačajniji artefakt, pečat kneza Strojimira sa druge polovine 9. veka, koji originalno govori da Srbi na ovim prostorima žive mnogo duže nego o onome koliko hoće ljudi koji se ne bave istorijom da prikažu. Da prikažemo te prednemanjičke dinastije, ali da prikažemo i oslobođenje srpske države od turske vlasti, znači novovekovnu srpsku državu, Karađorđeviće, Obrenoviće i šta se za njihovo doba dešavalo. To bi bila jedna buduća priča. Da. Dok smo mi sada razgovarali, šetamo se zajedno kroz izložbu koja je sada aktuelna i naravno tu posetioci dolaze. Vaša, kako bih rekla, bezbednost je maksimalna, imate sredstva, ulazi se sa maskama takođe. Međutim, ta lepota istorije je stvarno nešto što čini mi se da će i vratiti publiku, pogotovo sada kada neće biti sve kulturne institucije otvorene. Napomenuli ste u stvari tu stalnu postavku, znači napori se nastavljaju da, i imate puno planova. Takođe, kada se otvori vaš sajt, vidi se koliko su u stvari zbirke različite. Vi imate puno zastave. 24 zbirke i 4 fonda. Da, mi smo muzej kompleksnog tipa, pored Muzeja Vojvodine, jedini muzej kompleksnog tipa u Srbiji, sa brojnim zbirkama i sa različitim, da kažem, personalom
u muzeju koji se time bavi. Ali nešto što je posebno značajno, ta buduća stalna postavka koja će biti u muzeju, uključujući rad svih kustosa, znači i rad svih zbirki. Da, to je jako zanimljiv taj život u muzeju i neki čak i u ovom našem modernom vremenu toliko da je muzej dobio toliku popularnost da se i veliki filmovi snimaju. Znate, ona Noć muzeja i tako dalje. Jeste, ali Noć muzeja je privatna manifestacija koju mi mali muzeji ne poštujemo. Mi imamo našu nedelju muzeja u kojoj mi 7 dana otvaramo širom vrata od 10 ujutru do 10 uveče svim posetiocima da besplatno mogu da uđu i vide šta muzeji nude. Znači, Noć muzeja je nešto što se plaća, je jedna druga manifestacija. To je, ajte da kažemo, uvežena. To nam nije bilo baš dovoljno jasno. I nama nije bilo dovoljno jasno u prve 3 godine, jer smo mislili da je to nalog ministarstva ili grada. Međutim, mi smo shvatili da je to uvezena licenca, privatna licenca. I mi smo prosto tih nekih prvih godina učestvovali u tome. Noć muzeja traži da vi imate izložbu koju ćete da otvorite i da se angažujete, da nabavite sredstva i da ta izložba traje jednu noć. To nama ne odgovara i posebno nam ne odgovara zato što tu neko drugi naplaćuje naš rad. Ali ima jedna dobra informacija da ste u ovu subotu, je li tako, da je od 12 do 16? Da. Je li tako? To je tačna informacija. Da. Otvorili smo i ovu subotu za posetioce. Da ne bi bilo da ljudi koji rade ne mogu da vide izložbu. Vi znate da je još uvek vreme korone aktuelno. Naš muzej radi od 12 do 16 časova od ponedeljka do petka. Mi smo otvorili sada i subotu, a od 1. juna se nadamo da ćemo otvoriti normalno radno vreme kako smo radili i ranije. Osim ponedeljka, svi ostali dani će biti radni od 12 do 20 časova. Pa evo, ovo je lep uvod našeg druženja u stvari za sve te informacije i dobro da ih malo ovako raščistimo. Znate i sami nekako u moru tih informativnih priča neki put nam se potkrade. Evo, ove informacije nismo znali da odvojimo manifestacije koje vama pripadaju. Međutim, vi sanjate dakle tu stalnu postavku. Vi pripremate već u svojoj glavi mnogo toga, imate rad na srpskim porodicama Prvog svetskog rata, je li tako? Ne, od Prvog svetskog, ovo je poslednja monografija koju lično ja radim. To je monografija o životu i životu Srba civila i životu Srba civila koji su u vihoru rata postali vojnici. Strašno. Tako da je, pa nije strašno. Mislim, tema je teška i strašna, ali je ona potpuno različita. Ja sam ranije objavljivala ratne dnevnike Srba oficira i Srba vojnika. I to je bilo isto jako interesantno. Vidjet ćete ako dođete u muzeji, a sada i kod Laguni i kod Delfija možete da kupite naše izdanja. One su znatno jeftinije kod nas u muzeju, izvinite što moram tako da reklamiram, ali smo jako srećni što su Laguna i Delfi prihvatili da prodaju naše izdanja. Kažem, ratni dnevnici oficira i vojnika se mnogo razlikuju od dnevnika koji su pisani u ratu civila. Znači, civili pišu o svakodnevnom životu, o njihovim problemima, o svemu onome što im se dešavalo. Imam ratni dnevnik jednog dečaka od 16 godina koji odlazi u Francusku na školovanje, preko prelazi Albaniju, prolazi kroz sva moguća blata, strahote, jedva ostaje živ i na kraju odlazi u Francusku na školovanje. I sad čitav zaplet, učenje jezika, sve to što se dešava. I imam dva dnevnika naših inženjera sa državne železnice koji grade prugu ispod Solunskog fronta. I ti doživljaji njihovi, počev od toga da ih gađaju avioni, da se kriju, da jedan pogine, da, znači, taj grozan ratni vihor, ali do toga da igraju karte, da igraju sansu, da piju francusko vino, da imaju momente opuštanja. Znači, jedan prosto jednostavan život, to je predivno. Prvo, predivno čitati, a drugo, bilo je jako interesantno raditi i pisati. I da napomenem da
od vašeg đakona Miroslava, koji je glavni arhitekta hrama Svetog Save. Njegova supruga je moj glavni saradnik na toj priči. Ivana Nikolić zajedno radi sa mnom i pomaže mi u sklapanju tih dnevnika. Pa ja mislim da smo se nekako i vama približili kroz sve ove neke dodirne tačke. Mnogo vam hvala, gospođo Bojić, zato što sa, sigurno oni koji vas znaju, ovo za njih nije ništa, nikakva novost, nego lepo je da takve ljude što više osvetljavamo zbog toga što nam takvi ljudi na našoj kulturnoj sceni nedostaju. Dakle, požrtvovani, radni i vrlo posvećeni svojoj temi, uvek sa osmehom, bez ikakvog garda, pridružit će vam se, pozdravit će vas kad uđete u muzej, čak i ispratiti. Međutim, to je stvarno ponekad i retko. I zato vam hvala na ovom razgovoru. Vidimo se, dakle, u muzeju, Istorijskom muzeju Srbije na Trgu Nikole Pašića i sledeći put razgovaram upravo sa jednom od autora izložbe Vanjom Vuksan i pozdrav za sve vaše kolege. Zahvaljujem. Vidimo se. Vama, naravno, hvala na pažnji i ostanite uz ostale sadržaje televizije Hram.